su trećoj epizodi Minecraft Karlu. Idemo. Čekaj, prećemo napraviti kruh. 1, 2, 3. Evo ga. Znači, danas ćemo uzimati trstiku, znači šećernu trstiku, kako trstiku šećera. Opala. Ništa. Evo tamo još ima. To je dosta. Tako. Znači, trećemo ubijenu kravu, nažalost. Opala. Da možemo napraviti knjigu. Evo. To je pauk. Trči, najbrže što možeš. Umireš krvice. 1, 2. Sam zaradio samo meso. Treba mi koža. 1, 2. Gdje si povukla? To koža. 2 to. Imat ću i ručak također. Čekaj, nismo davno sjekli drvo, znači idemo u šumu. I sada znači malo ćemo izgubiti svi granate. Ne, tako se ne provjerava koliko imamo drveta. Ne, koliko je 17, što je više, još je 4. Više još je 4, vidite. Idem kući zadovoljna, tralalala. Koliko ima ovca, sad imamo jedna krava, mislim, ima ih u daljini, ali... Neki bi otišli sala i uzeli ove vune i baklje. Ali pošto ću ja živi u selu, takav mi je život. Onda neću just. Čekaj, evo da zapamti. Moja kuća je pored dignute kuće. Čekaj.
Ne valja. Ajme. Šta vi seljak nudi? 18 pšenica, to, ali ja imam samo 10. 7. Ajme, tako je. Trsk. Evo sad ćemo iskoristiti 6 za šećer i 6 za papir. Ne. 3 papira. Evo ga. Knjiga. Ajmo napraviti 2 za svaki slučaj. Ne. Ima 2 knjige. Naš. Opa. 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 Ajme, koji sam ja delikvent. Znate što sam mogao sada učiniti? Opet trebamo ići sići drva. Ne želim nabavljati u špiljama ugljena da nas ne ubije, znate ko, zombi, skeletoni, kriperi najgore. Zato ćemo napraviti drveni ugljen. Opala, koliko mladih drveta. Ovako, pa će naraz krcati od drveta. I kao što vidite, ova epizoda će brzo biti gotova jer se sunce spušta. Evo seljak. Šta ti nudiš? Za 9 keksića. Niko. Kuc, šta ti nudiš? Jer ona striba. Šta ti nudiš? Ovdje se šljunka jedan smarag za 5 vremena. To je bolesno. Nisam ja toliki delikvent. Ali, s tim ne. Mrš, šta ti želiš? Ne. Ne. Evo tu smo. Ne. I ova epizoda je gotova. Zato se vidimo u idućoj epizodi Minecrafta, ali ne još. Evo ovako vam se radi drveni ugljen, sad ćete vidjeti. 3, 4,
Sala po drveni ugljen. Idemo spati. Vidimo se u idućoj epizodi Minecrafta. Čekaj. Bok.